Teško meni sa tobom. Šta? Teško meni? Koja sam ti ja, budala. Lijep pozdrav, dragi moji ljudi. Ajde odmah stisnite taj like i subscribe, pa da krenemo. Ljudi smo ti čudna sorta majmuna i volimo da pričamo svakakih gluposti. To da li koga zanima šta mi pričamo, to nas ne interesuje. Važno da mi davimo. Ajde, naslušaš se svakakih gluposti i do sadluka. Ali kad čujem teško je meni, Teško je meni. to zna često ići posle onog lako je tebi. Menš čini, tad mi se i bubreg naježi. Otkud ti znaš kako je meni? Možda sam izgubio posao, možda mi se čuna više ne diže, pa se ne hvalim, pa me zbog toga i žena ostavila. Štaš sad? Što naravno nije istina. Diže se još, a za ostalo moram još da provjerim. Ali eto, umjesto da ga pošaljem u 3 tačke, znaš, pomislim, pa jebem ga, stvarno se čovjek treba zapitat, kome je ovdje teže? Da li je teško onom što je glup ili je teže onom što mora da ga sluša? Jel teže onom što je zgažen ili onom što ga zgazio? Pa skonto da mu je osiguranje za kola poteklo. Da li je teško onom što je zatvoren ili je teže onom što ga usred sastanka sa ekstra ribom proljev uvati? Pa još mora i da prne. Da li je teško ženi što je čovjek pijan došao ili je teže čovjeku što će sljedeći par dana samo jezika da ruča? Da li je teško djetetu kad konačno shvati da je kreten? Ili je teže majici što je rodila kretena? Što si kreten? Šta vi mislite, kome je teže? Napišite vaše mišljenje dole u komentare pa da vidimo. Da li je teže političaru dok obećava ili narodu dok sluša ta obećanja? Da se mene pita kako bi ja to samo nogu, ovako. Kako vidite, pitanja su jako, što kaže, zajebana. Sve zavisi da li si osoba A ili osoba B. Što se meni sad čini teško, sa druge strane motke ima neko ko bi rekao nije to ništa. Meni je još teže. I onda ja prebijem motku i kažem evo ti šipak, meni je najteže. I aj sad ti bud pametan i utjeraj kraj sa krajom. Oš malo sutra. Nekako najbolje uvijek prođu budale. Ne znam kako, ali tako bude. A ti ako si pametan, napravi se lud. Nemaš ti šta kontat kako je tebi teško, a nekom drugom lako. Kako je, tako je. Koga jebi, prihvati to i guraj dalje. Rad na tome da bude bolje. Ne moraš ti biti mnogo pametan ili je da bi ustvario nešto. Ali treba biti mnogo uporan, ko sivonja. Ajde sad da ne kukam kako je teško meni. Vi pritisnite taj subscribe i like za ovaj video, pa se vidimo opet sljedeći put.